Ja mnogo volim slavnost od Maline. Ti više voliš sa lešnikom, jel' tako? Tako je. Juče sam bila kod Vari. Trebala nešto da radim, ali nismo ništa učile. Ja znam zašto. Zašto? Pričali smo o tebi. Vari je divna drugarica. Ja mogu sve da ispričam. E, slušaj ovo. Mišo, volim te. I ja tebe. E, sada je dosta. Vreme je da vežbamo. Uzmi violinu. Papo de Sarasate. Romans Andalusa. Ane, nemojte ga prekidati. Ja mnogo volim kad on muzicira. Ljubi ga, deda. A ko ste vi? Ja sam Lilika. Lilika? Radim ovde. A šta radiš? Kao kućna pomoćnica. Hoćete da popijemo nešto? Može, ali da se kucnemo. Znaš? Ali nema prijatelj Žike. E, baš, to očekujemo. Evo, skuvali smo i kapicu. Drži. Nisi trebao toliko prijatelja. Ma nije to ništa kad je u pitanju moja prija, da mi što preozdravi. Dobro što da radim sa njima. Pa meti bre, ukradu, razvladi to. Znaš šta ima novo, prijatelj? Šta, Prijo? Marija uzela kućnu pomoćnicu. Ma nemoj. Milan kaže da ima mnogo dobru dušu. Šteta samo što je matora. Zato mora svaki dan da joj pomaže. A šta će, sirota? Nema zube, ćorava na jedno oko, nema jednu nogu. Nema u stvari oba dve noge. Otkud znaš? Pa vidio sam ja, ali na kratko. Ma ajde, pa na čemu stoji? Pa pitaj Milana, on je bolje vidio. Pa,
Ovako. Razve jak te ljubim, žarosa sa tvoj, hoću da porubim, kog razve kak i bok. Čitam novine. Kako čitaš naopak? A pa mogu ja i naopak. Jeli, jesi li vidio koga? A koga bi to trebalo da vidi? Pa mislim nekog poznatog, sumnjivog. Koga ti izigravaš, tajnog agenta? Ćuti, ljubite deda, pa svašta se danas događa. Aj zdravo, žurim na čas. Samo ti žuri. To ste vi? Da, to smo mi. Izvolite, izvolite. Hvala na pažnji. Ja došao da obiđem Mišu. Miša je upravo izašao. Pa nije moguće, kako ga nisam primetio. Ostalo mi važno. A šta ti radiš? Eto, danas sam planirala veliko spremanje. Hoću sve da očistim i da istresim. Tu sam da pomognem ako treba. O, baš fino od vas. Lili, evo i cvetja. Stavite ga u vazu. Lili! Lili, dušo! Gde da ga stavim? Stavite ga u sobu. Dobro. Hoću da poludim zbog razlika ti tvog. Moje koleginice se žale na kućne pomoćnice, a ja sam baš imala sreće. Otkako je Lilika došla, kuća mi blista. Zašto? Puni smo cveća. Pa kako jadna stigne sve to s jednom nogom? Jednom nogom? U razdeljak te ljubi. Ti ne bi morao da pevaš kad nemaš sluha. U pravu si. Ti mnogo bolje pevaš. Naročito kad glancaš parket. Šta je vama dvojici ceo dan? Ponašaju se kao deca. Ma, pusti ih, molim te. Mama, kako tvoje vene? Dobro, smeta mi što ne mogu da se kreću. Pa nemoj, molim te, moraš biti disciplinovana. Stvarno, Prijo, što te Milan ne odvede malo u banju? Kako mogu sad, kad Marija i Boba neko vreme neće biti tu? Pa, kakve to veze ima s tobom? Ma, ko će da obilazi Mišu? Ja. Ti da obilazi. Pa ti ga samo kvariš. Ja ga kvarim. Ti ga kvariš. A ti ga ne kvariš. Pa ovo više ne može da se izdrži.
Jeste da je dolazak na liniji 784 za Dubrovnik. Izlaz... E pa, lepo se provedite. I pošaljite koju na razglednicu. Tata, po neki put, molim te, obiđi Miš. Pa šta ima da ga obilazi, pa Miš je veliki momak. Ja i nema mnogo vremena, moramo ko Jelene. Naći ćeš ti neki minut za tvog unuka. Ajde, ajde. I nemojte, vas dvojica ko rogovi u vreći. Pa zar mi? Pa mi smo ludi jedan bez drugog. Ajde, srećan put. Bravo. Bravo. Poslednji poziv je putnicima na liniji 784 za Dubrovnik. Izlaz A7. Ej, prijatelju, da popijemo po jedno piće. Ne mogu, moram kući. Čeka me Jelena. A i glava me nešto boli. Upravo si i mene nešto zaboravila. Muti mi se. Znaš, prijatelju, ja ću da te otplatim do kuće. Pa ne, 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 ja ću tebe da otplatim, pa ti se žuriš. Dobro sve. U majku jedva čekam da legnem. Kad je ovako vreme, spusti mi se pritisak. Eto, vidiš, a meni se diže. E, to je zbog omorine. Da te nazovem telefonom da vidim kako je prija. Nemoj, molim te, možda spava, da je ne probudiš. Znaš, čućemo se sutra. Dobro, kako ti kažeš. Beži nazad. Kako prijatno iznenađenje. E pa, da ne budete sami. Znam da su Boba i Marija otputovali. Da, baš fino od vas. Izvolite, izvolite, vizite. Dobro, da. Baš dobro što si došao, prijatelju. Ja navrno ovo da odigram partiju šaha sa Lilikom. Kad zamisli, ona ne zna da igra šah. A ja baš imam žarku želju da te oderem. Ćao. O, ćao, Mišela. Kako je bilo na koncertu? Super. Šta imam za klopu? Gledajte tamo prišteru. Šta radite tu, ozvojice? Igramo se simultanki. Ja u stvari nam radio da čuje kako si prošao na koncertu. Znam da ne bi mogao da spavaš bez toga. U redu, 10. oktobra Ljubav Kovati objavljaju se novi singl koji će se zvati najvjerojatnije da je i to će biti nastav za sad si ti na potezu. Jao, Žiko, pusti me da malo razmislim. Ma razmišljam jer ne razmišljam, isto ti se vata. Pa ti si mi pojao topa. Ja ti pojao topa? Ma šta pričaš? Nisi imao topa. Jesam imao. Ma nisi. I ostalom gledaju šah, a nemoj da zevaš tamo ispod stola.
Jao, sram vas bilo. Znaš, prijatelju, nije bilo lepo tebe ono sinoć. Šta sinoć? Pa ono kod Lilike. Majke ti, a tebe je bilo lepo. Ja uopšte tamo ne idem zbog nje. Sram. Ide zbog mene. Ama ja tamo idem zbog Miše. Što zbog Miše? Ko znaš kako je lepa žena u kući, a on mlad, pa tu može svašta da se desi. Pa šta će da mu fali? Pa, šta će da mu fali? Još uvijek je zelen. A te žene mogu da budu kobne, tim pre što Miša ima svoju ljubav. Znaš šta, prijatelji? Ja tamo idem zbog Miše. Molim te, Džekat. Odmah. A što sad ti zbog Miše? Pa dečku treba se pripomogne. On mnogo radi, uči, svira, nigde ne izlazi. To je baš dobro. E, vidiš, to baš nije dobro. On mora nešto dobali. A Lilika je došla taman ko mečka na rupu. Ali on voli Natašu. Ma komu brane da je voli, be? On je muško, moja krv. Nijednoj ženskoj ne sme doprosti. Jel gledaš ti na televiziji u dinastiju? Gledam, pa šta? Kako pa šta? Pa tu se ne zna ko koga guziči. Mislim, ko je muško, ko je žensko. Pa kakve to veze ima s Mišom? Kako kakve veze ima? Ona ko neki diše na ženske može da zastrane. Bože me, oprosti, ko onaj Karigdonov sin, sve ima, voli muški. Ojedi bre, Žiko, pa ti ga baš pretara. Ti kako hoćeš, ja ću tu celu stvar istera na čistinu i to pod hitno. Ti možda se uključiš radi konsultacije. Ali bez prevare. Kakve prevare? Mene eliminišeš, a ti sa Lilikom. Hvala. Ma ne pada mi na pamet ovoga mi krsta. E, kad je tako, onda živeli. Živeli. Baš je lepo ovako u prirodi. Ptice pevaju na drveću, prosto osetiš neko rastrećenje. Ja mnogo volim ptice. A ti? Pa što se mrstiš, prijatelju? To su samo ptičice, sreća tvoja što ne lete krave po drveću. Zato ja više volim kokoške. Naročito batake. Da ti poručim drugu kafu. A, meni to ne smeta. Ja volim ptice. Pa nek ti je na zdravlje. Hvala, također. Ćao, matorci. Otkud vi tako rano? Pa mi došli da vidimo što radiš. Vežbam sa Natašom. A gde ti je Nataša? Tu je. Uvek isto puštaš. Ma ne. Stalno dobijam nove kasete iz Moskve. Pa što ne naziš nešto uživo, ljubite, deda. Kako to misliš? Pa mislim, onako, u duetu. Pa, Nataša i ja smo najbolji duet. Ama nešto bre što možda se opipa. Žika je upravo, ta muzika i te kasete. Znaš, sve to iluzija, bre. Pa to... Zakasnit ću na akademiju. Uživajte uživo, dok sam ja u iluzijama.
Ćao. Ćao. Zdravo. Izvolite, izvolite. E, sam ti rekao da ja imam životinski insekt za te stvari. Valjda insti. Pa dobro, nije važno. Izvolite, poslužite se slušati. O, ja to mnogo volim. Zahvaljujem. Lili, brušo, da te priupitam nešto. Ti si tako mlada. I lepa. Možda bi mogla mnogo više nešto da postigneš u životu, hm? Je li tako, Milana, ja? Jeste. Zgodna, inteligentna. Obdarena, hm? Možemo da vam pomognemo. Znam ja svoje kvalitete. Gde god se pojavim, frajer izinu. A ja kažem, šta je frajer, ja? Hoćete da vam nabijem štiklu u usta? Sam strašno opterena za igru i pesmu. Jesi te, nego treba neko te otkrije. Otkrije me već u Leskovcu. A ja sam mrak. Jo, mrak sam za celu Južnu Srbiju. Ovde u Beogradu nemam vezu da snimim ploču. A kad bi imala vezu, nastala bi frka. Hoćete da čujete moj hit? Kažete? Bravo! Sam ti rekao da je talenat. Moj me insekt nikad ne vara. Instik živorade. Da pače. Slušaj, Ćero, ovaj moj prijatelj zna sve žive i mrtve na radiju, na televiziju, pozorištu, na filmu, cirkusu. On bi sigurno mogao negde da te probije. Stvarno? Super. Znači, mogu da računam na vas? Ama čekaj, čekaj. Pa znam ja neke ljude, samo neću da se pravim važan kao moj prijatelj Milan. Lili, ali ja poznajem generalno. Jedi slatko i nemoj opet da počinješ. Ma čekajte, čekajte, nema frke, možete obojica. Eto vidiš, pametna devojka. Možemo obojica, ja mislim. Lili, mi ćemo vama da pomognemo ako vi nešto učinite za nas. Sve što kažete. Eto vidiš, baš lepo. Jeli, Lili, kako ti se dopada naš unuk Miša? Jao, Miša je sladek, ko devojčica je. Kako bre, ko devojčica? Pa on je muškarčina, muškarčina ko ja, jezik preglizao. Dobro, pa ja nisam mislila ništa loše, stvarno. Dobro, dobro, Žikure. Ja sam htio nešto da zamolim, pošto vi volite muziku, jel da? A i naš Miša voli muziku. Pa, ako biste mogli ovako, mislim, zajedno... Mnogo ga razvlačiš, prijatelju. Ja ću to Liliki da kažem kratko i jasno. Slušaj, Ćero. Mišel, ti treba nešto, a? Ne treba. Baš ti ništa ne treba? Ne, zašto? A što radiš to? Komponujem neku sonatu. Komponuješ? Ja otkidam na kompozitore. Hoćeš da naučiš note, a? Ako imaš strpljenja...
što ti imaš lepe ruke. U majku mu ništa ne vidim. Ma ko ti je kriv kad si čorav? Mahni se s te rupe. Šta rade, šta rade? Znanje ova lika. Daj malo meni. Šteta što me prave vrata sa dve rupe. Slušaj bre, gledaj ko čovek, ne izazivaj me Karingtone. Jel ti se sviđam? Sviđaš mi se. Hoćeš da spavaš sa mnom? Neću. Zašto? Zato što volim Natašu. Joj! Šta se to ovdje događa? Da znaš da sam ljuta na tebe. Već 3 dana kako ste došli i ne javljate se. Veruj mi, ne znam gde mi je glava. U kući mi je takav krš i loman. Pa šta ti radi kućna pomoćnica? A, otpustila sam je. Bolje ti ne pričam zašto. Dobro, nije važno, nego i mi smo uzeli kućnu pomoćnicu. Mogu da ti je pošaljem ponekad da ti pomogne. Dobro, dogovorit ćemo se. Noga mi je sasvim dobro. Pozdravi Mišu i Bobu. I naiđite. Prijatelju, pa jesi ti obre video? Molim? Pa to sam ja, otvorim kapiju. A, to si ti, prijatelju, pa ako si krenuo? Kako kud pa da obiđem friju? Nemoj, molim te, nemoj da ulaziš. Zašto? Mnogo je nervozna i bolesna, nikog ne može da vidi, odmah dobije napad. Bili noćas iz hitne pomoći, rekli apsolutni mir. Ma nemoj, a otkad to? Ne pitaj. Otkako je Marija ispričala za onu gužu sa Lilikom, samo je prevrnula oči ovako i ni živa ni mrtva. Dobila alergiju na sve živo, naročito na tebe. A što na mene? Zato što si sve to ti zamrzio. I nemoj ni telefonom da se javiš. E pa kad je tako, pridrži ove lubinice. Pa šta da radim sa njima? Pa daj Jeleni, to je dobro za Bešiku. Dosta je, pa ne možemo više. Dosta je kad biju. Danas tata Žika časti. Momče, ponovi ovo vino još jedan. Odemo. Čale, ti si nešto mnogo odrešio kesu. A da znaš, ni ovo neće ti izvati za ovu gužu. Koju gužu? Znaš ti, ono sliliko. Ma ne razumete vi. Pa sve to bilo zbog Miše. A zašto zbog Miše? Pa, hteli smo da Lilika i Miša malo više budu u duetu. Da razbije monotoniju sa Natašom. Koliko se sećam, molila sam vas da se ne mešate oko Miše. Miša ima oba roditelja. Ali ja znam šta je zdravo za mog. Ja sam lekar. Hajde, ja znam šta je zdravo za mog sina. E pa kad si lekarka i kad sve znaš, da te ja priupitam nešto. Kako si mogla da ispričaš za onaj incident, iako si znala da je prija bolesna i da ima slabu nogu? I da postoje stvari koje se majici ne govore? A šta sam ja to ispričala? Sve si ispričala. Milan mi rekao. Žena se uzbudila, prevrnula oči. Eno je leži, ni mrtva ni živa. I lubenice ne može da jede. Koja žena prevrnula oči? Pa tvoja majka, a moja prija.
Ma nemojte, molim vas, danas sam razgovarala sa njom. Odlično se osjećam. Počela i da se šeta. To je vas neko pogrešno informisao. Proveri ti to malo bolje. Ne vidim zašto bi me Milan krivo informisao. Prijatelju, šta je s tobom? Da nisi nešto ljut na nas? Ama jok ja prio. Milan kaže da ti je slaba noga i da očima ne možeš da me vidiš. Ma, ajde, prijatelju. To je opet neka vaša neslana šala. Ja se nikad bolje nisam osjećala. Kuća mi blista, puna cveća, imam kućnu pomoćnicu. Milan se provrednio, cela kuća peva. Ma nemoj, ali Milan peva. A šta peva? U razdeljak te ljubim. A, tako. Mamicu mu ja reću. Alo? Snajka, zdravo. Imam jednu molbu da ti, Boba, odete do Milana i da izvidite zašto je prija ljuta na mene. Pa da mi javnete. Radi znanja i ravnanja. Ajde, ako mi to učiniš, vodit ću te na riblje specijalitete. Kako? Boli te stomak od ribe? Pa dobro, nije važno, ići ćemo na nešto drugo. Ajde, zdravlje. Ćao. Dobro, idemo na terasu. Gde je Miša? Pa ceo dan je na akademiji. Malo čas sam razgovarala sa prijatelj Žikom. Baš dobro. Mama, kaži mi, molim te, šta sam ja to tebi pričala o tata Žiki? Ti meni? Ne razumem. Pa tata Milan je rekao mom ocu da ste vi ljuti na njega. Ma pusti, to je opet neka njihova ujdurma. Otkud vi? Pa za Boga, kako otkud vi? Došla deca u svoju kuću. Ama nisu se najavili. Znači, sljedeći put da se najavimo 3 dana ranije. Milane, što je Žika ljut na nas? Pojma ne. Kako nemaš pojma? Kad si mu rekao da ne sme da dolazi zbog mame. Zbog mene? Pa je. Ja se samo malo našalio. Eto vidiš, znala sam da oni nešto mute. O, dobar dan. Kako ste? Kako je Miša? Pa vi se znate? Da, znamo se. I to vrlo dobro. Lilika, donesite nam po jednu limunadu. Odmah. A to je znači ta kućna pomoćnica? Znate šta, našao sam dete na ulici, pa da se ne potuca, jel da? Ja sam je doveo da pomaže Jeleni. Pa u čemu je stvar? Ona je bila kod mene i ja sam je izbacila. Pa ti si imala neku staru kljakavu bez oka, bez noge, Milan mi rekao. Izvolite. Mamicu ti, ja reću. Sjero, da ti pomognem, od sad sam ja tvoj menadžer. Izvoli.
izvolite, šta ste želeli? Ja sam bre, Milan. A to ste vi, komšija. Šta vam treba? Otvori, imam nešto važno ti kažem. Nikako ne mogu. Go sam ko radikal. Ama, otvori, imam veliki problem. Jelena sve doznala za Liku, moraš da me vadiš. Ne, to da mešaš. Žiko, zajedno smo to zamrsili. A kad si je vodio kući, bere, nisi pitao? Ama, otvori, brate, rođeni, nećemo onda ovako da razgovaramo kroz vrata. I da oću ne mogu, lanče se zaglavilo. Žikice, ko je to? Jao, pa što? Ma neki tip iz mesne zajednice, skuplja čanarinu. Pa što mu ne platiš, Žikice? Pa nisam imao sito od 20 dina. Evo imam ja. Izvolite, komšija. O, dobro jutro, komšija. Dobro jutro. Eto, pomalo. Hoćemo li po jednu, komšija? Ne mogu, imam neka važna posla. Pa posle. E, dobro, kad se vratiš, važi. Ajde. Jesi vidio negde moj suncobran? Suncobran? Da. Jesi. Gde? Evo ga sad baš ode preko ulice. Sama. Jesam. Otvori. Brzo pođi sa mnom, sve sta ti sredi, imat ćeš šou na televiziji. Sjajno, samo da se obučeš. Uče krte tvoj lepo i krte zadnje pošle. Ne, samo kolo mene, koji si na taj dobra, samo izvolite. Volte? A, pa jednu samo. A, komšo! Zdravo, komšo, kako je? Zdravo, Milje, kako ide radnje? Kao voda, Adna, kao voda. Baš ti dobro došao, nemam društva. Pa trgnemo po jednu, ali? Ali samo po jednu. Aj, živjeli. Živjeli. Ajmo još po jednu brazu. Nemoj, Milje, ko Boga te molim, žurim kućima da završim jedan važan posao. A šta ima, ti da žurim u kući, ko nas tamo čeka? Ma nabavio sam jednu rasnu kerušu, pa mora da je na rani. Šta jede, banane? I to sa šlagom. Dovede zbog kvaliteta dlake. A koje marke? Jebem li ga, neka kokerka. A pogledaj kakvu kokerku vodi ovaj tvoj prijatelj. Dajte ovamo tri viskija. Da te ne zaboli stomak. Otkud ti ovde? A ti tako, prijatelju. Pa jesmo rekli da pomognemo Liliki. Pa jeste, ja je ranim bananama, a ti je drugom namještaš. E, nećemo tako. Žiko, molim te, nemoj da me brukaš. Pa to je reditelj sa televizije. Ma komu klaskam koske? Bradu ima da mu smudim. Žiko, molim te, stani. Na, jedi se, da Bog da se uneredio. Nije zdravo hraniti kokerke s mnogo banane.
Moraš ti sve da pokvariš. Toliko si lepo muzicirao, ljubite, deda, da me prosto uvatio neki slatki drenuć. Šta ćeš ti na akademiji? Pa, ovaj studar sam slučajno prolazio, pa rekao, hajde malo da navratim. Jeli, je li još uvek gledaš one slike? Koje slike? Pa, one, mislim, sa kasete. Pa gledam, pa šta? Pa, ništa, mislim, ako imaš neki problema. Kakvih problema? Pa, seksualnih problema, ja sam tu da ti pomognem. Slušaj, ono sa Lilikom zaboravi, ono i nije tvoj nivo. Treba da nađeš neku bolju žensku. Slušaj, mene ženske ne interesuju, ja razumeš? Paš, kako te ženske ne interesuju? Te ljubite, deda. Njega ženske ne interesuju, pa to nije moja dinastija. Slušaj, prijatelji, ne kupiš jedno konopče, se obesimo prvu krivu vrbu. Pa gde ću da ti nađem krivu vrbu? Ama konopče, za vrbu ću ja da se snađem. Nemoj, prijatelju, ko Boga te molim, pa šta ću ja bez tebe? Imam ja prijatelje psihijatre, oni će nam da pomognu. Pa tebi mogu da pomognu, ali za Mišu ja imam jedan lek. A taj lek smo probali, pa ništa. Da mi je samo jedan put doseti mrz, posle bi kidisao ko svinja na masan džak. Prijatelju, ništa bez medicine kad ti jaka. Ja ću da obavim konsultaciju sa doktorom Nedeljkovićem. Dobro. Ti niko doktora, a ja ću da mu nazem prirodan lek. Dobro, prijatelju, pa nemoj da se ljutiš, molim te. Kako bre da se ne ljutim? Joj, Žiko, šta si dočekao? Ako sa Mišom nešto nije u redu, ja ću skočiti. Molim te, smirite. Ma ja ću skočim ovde u Dunav, bre. Ako ti skočiš, ja... Jel oči? Oči. Jel važi? Važi. Na tri skačem. Skačem. Evo. Jedan. Jedan. Dva. Tri. Tri. Nisam dobro broja. Dobro, sad ću ja da brojim. E, važi. Baš? Baš, broj. Jedan. Dva. Tri. Dobre, doktor Nedeljković. Dobre, Čenja, dođite opet. Da slušaš što mi ću. Doći ćemo, doktore, hvala. Mama, kupi mi ovu tetu. A šta će ti, sine, teta? Teo bi da je ženim. Doktore, vidite, opet. Pa, Čenja. No, no, to nije za decu. Mama, molim te, kupi. Kao no, važno. Ovaj nije toliko lud. Kakva čast? Šta će to da znači da se... Ko? Ha? Ne znam to što. Zvodne sejte. Hvala. Kolim dobro mi kod mene? Ama imam neke probleme koje mi zagorčavaju život. To ću onako da miješ? Ma ne, ne ja. Nego? A šta ti imaš? Ma ne! Ama nemamo mi probleme, doktore, nego naš unuk Miša. Šta je sa... Šta je s Mišom? Da ti ja ukratko objasnim istorijat problema. Ti gledaš ovu seriju na televiziji? Gledam. Znaš, onaj Carrington ima sina. Nemoj. Nisam znao. Ubre, Žiko, ti počeo od Kulina, Bane i Carringtona. Pusti mene, ja ću to objasniti. O, dobar dan, doktore. Dobar dan. Dobar dan. Danas sam nešto malo slobodna, pa sam došla da procijeskam. Baš lepo. Samo ako može malo kasnije da završi sa prijateljima. Kasnije. O, izvinite, izvinite. Kako da kažem, doktore, naš Miša se vrlo čudno ponaša. Kako to čudno? Pa eto, Žika i ja smo vrlo zabrinuti. On uopšte ne reaguje na ženski pol. Pa se bojimo da nije nešto zastranio. A otkud vi to znate? Ma gvirili smo kroz ključavnicu i Lilika došla onako
iskupatila u slobodnom stilu. A on? Ništa. Koja Lilika? I kao što sam vam rekla da malo procaskamo. Ja sam vam rekao da malo pričekate. Pa pričekala sam malo. No, vidite da imam posjet. Baš su zlatni, još što su zlatni. Ništa oni meni ne smetaju. Pa to je moja publika. Sačekajte malo. Evo. Baš ste ljubazni, hvala. No. Hvala. Ona to tebi. Ne, nego tebi. I šta je bilo sa tom Lilikom? Ma ne sa Lilikom, sa Mišom. Žiko, opet unosiš zavon, pusti mene jađe. Vidiš, doktore, mi smo prijatelji. I došli smo kod tebe jer je problem vrlo delikatan. Doktore, danas se svet mnogo izopačio. A naš Miša mnogo radi, mnogo svira. Slušaj, i u mojoj dinastiji su uvek svi bili dobro orijentisani. Žiko, opet istorijski pristup, pa... A zašto vi tu Liliku ne pošaljete kod mene? Pa zato što ne može. Odveo je jedan reditelj na televiziju. A zašto? A pa ma nije problem Lilika nego Miša. Pa ovo sam čitala prošli put. Dajte mi nešto novo. Može, ali morat ćete samo u dobri biblioteki. Počite. Doviđenja. Doviđenja. Dominđenja. Pa ovde su svi ludi. Gore, mi smo ludi što smo došli ovde. Pusti ti njihovu psihojebatriju. Od sad ću ja da primenjujem moju terapiju. Jesi li ga pronašao? Pa gde da ga pronađem u ovoj gužvi? Pazi na zimu. Vidim nešto. Gde? Orijentir, zeleno, drvo, dva prsta, levo. Pa to nije Miša. Menjamo položaj. Na levo krug. Razumem. Znaš kad ću ovoj da platim? Nikad! Gleda se to kurvim. Vidiš, prijatelju, ovde se one skupljaju. Možeš da biraš volj plavu, volj crnu. Volj mršavu, a može i ova. I sve pristaju. Pa sve za pare, prijatelju. Znaš onu narodnu? Mnogo volim kad godina izda, sve poskupi po jeftiniji. Dobro, dobro, znam ja tvoju poeziju. Nego da pređemo na stvar.
Šta kažeš za ovo? Nije loše, majku. Ovo ću ja da obradim. Gospodice, dozvolite da se upoznamo. A zašto? Pa ja imam jedan dobar posao za vas. A o kakvom je poslu reći? A, pa zna se. Samo recite koliko to košta. A šta koliko košta? Pa da se malo tu provozamo. Vi i ja? A ne, nego i moj prijatelj Žika. A onda idemo kod Miše. Miše? Da. Matori, jel ti treba nešto? Hteo sam da zapalim cigaretu. A gde ti je cigareta? Kod mog prijatelja Žike. Žiko, gde si? E, daj mi cigaretu. Matori, ti uopšte nisi dobar. Šta radim? Pa kakav si ti, švaler, kad nemaš ni cigaret? Ma šta će mi cigaret kad ne pušim? Gledaj kako se to radi u dve reči. Vidiš on? Vidi. Prošetaj malo dok ja ne završim. Znate, moj prijatelj Milan je veliki tupačija. A kod mene nema trte mrte. Hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš. Molim? Jesi li sredio stvar? Jesam, samo nisam utvrdio cenu, pošto ne znam francuski, idi ti, pošto ti dobro govoriš francuski. Dobro, a šta da joj kažem? Pa samo joj kaži, Žika me poslao, kolika je cena? A to je bar lako, a kaže se ovako. Voulez-vous coucher avec moi? Da kaže? Idi bre, Žiko, ono uopšte ne znam francuski. Ovo, kolega. Zdravo, Marija. Kak si? A evo, dobro je. A šta je bilo sa Mišom? Zašto šta? Pa što nije došao kod mene? Pa što je trebalo da ti dođe? Pa zbog ovog svog problema koji ima. Pa bili su Milan i Žika kod mene i... Pa šta je sa Lirikom, pa nema ni Lirike, pa ne više, pa ne vraće mene da pomođeš. A zašto ti ne ideš? Pusti me, molim te. Ovde me boli. Majde, nemoj da se sekiraš. Ja sam već oguglao na njihove gluposti. Ti možeš da guglaš na sve, ali ja ne mogu. Primate li goste? O, tašto, kako da ne. Baš dobro da si došla. Zdravo. Upravo sam otvorio ladno pivce. Da znaš da sam žedna. Izvolite. Niste još ručali. A Marija nešto ima slab apetit. A gde je Miša? Otputovao je na koncert. Jao, ja zaboravila za koncert. Da. Živeli zete za Mišin uspeh. Živeli.
A gde je tata? Otišao je negde sa Žikom. Imaju neki biznis. Kakav biznis? Pa pusti ih, moraju nečim da se zabavljaju. Slušaj, mama. Neka se njih dvojice zabavljaju na svoj račun i neka mi dete ostave na miru. Inače ću prekinuti sve odnose sa vama. I neću više nikog da vidim. Ma šta je zaboga, u čemu je stvar? Pa njih dvojica već mesecima leče Mišu, a da to niko ne zna. Sad je Miša bolest. Njih dvojicu treba lečiti, i to pod hitno. Cela bolnica bruji kako je moje dete homoseksualac. Ju, Bože, sačuvaj. Pa kome te gluposti padaju na pamet? Padaju mom tati i Bobinom ocu. Ja sam primetila da se čudno ponašaju, da nešto kriju od mene. Oni kažu da je sva ona gužva s Lilikom bila zbog Miše. Porazgovarat ću ozbiljno sa Milanom. Ja ću porazgovarati sa bojicom. I to što pre. Dobro veče. Dobro veče. Vi ste sigurno zalutali. Ne, ja imam baš ovu kabinu. Ležaj 43. Mora da je neka greška. Ne verujem da je greška. Pozvaću konduktera pa neko on vidi. Bojite se? Čega? Da budete sami sa jednom ženom. Ma ne. Pa onda kondukter uopšte nije potreban. Volite više gore ili dole? Izaberite vi. Dobro, onda ću ja gore. Kreće. Vaš ležaj je gore. Predomislila sam se, meni je ovde udobno. Onda ću ja gore. Mogu li da pripalim? Spavati u pantalonama? Mrzi me da se skida. Onda ću ja da vas skinem. Žiko! Ništa se ne čuje. Ne mogu da izdrži više u tišinu. Pa kapu tišinu, vidiš da sve trešti. Ma mislim na ovu neizvesnost, hoće da bude ili neće da bude. Slušaj, ja to moram da proverim. Drži me za roke. Jebem u mater, odnesi mi šešir. Pa jel vide nešto? Kako da vidim kad si ti kilao pa ne možeš da me držiš? Umalo da me odnesem na ekspres. Aj, ti me drži, a ja ću da gledam. Ja sam lakši. Ajde. Ajde.
Ne idi, bos. Možeš da nazebeš. Si lud. Zašto si me pustio? Pa nisam te ja pustio. Ti si mi se izmigolio iz ruku kao sapun. Mogao sam da izgubim glavom. U svakoj nesreći ima sreći. Kakve sreći? Pa zamisli da je ovo ekspresni voz i da nestaje nigde. Visio bi do sutra. Jel ti se ja baš mnogo sviđam? Pa ne baš mnogo, ja volim grube muškarce. Pa šta sve onda ovo znači? Pa to je moja obaveza. Obaveza? Da, mali moj. Prema kom? Ja ću za sve ovo dobiti lov. I neću više s tobom supustom ni u kakav biznis. Pa šta se ljutiš, bre? Vidiš da stvari idu dobro. Miša sigurno rastura. Na šta ja vama ličim? To je Žika smislio, nemoj mene da kriviš. A ko je smislio psihijatra? E, njega je smislio Mila. Čekajte bre ljudi, objasnite vi meni šta sve ovo treba da znači. Al da se ne ljutiš. Dobro, neću da se ljutim. Al da mi kažete sve otvoreno. Znaš Mišo, ljubite deda. U mojoj dinastiji se od uvek znalo ko je muško, a ko žensko. Pa zar ja nisam muško? Pa jesi, hvala Bogu, ali ima nešto što mi nije jasno. A šta to? Pa prvo i prvo ono sa Lilikom ti ništa. Drugo, ona na plaži, opet ništa. I sad ova, a ti nećeš. Pa dokle, majko? Ti znaš da ja volim Natašu. Ama, Nataša je u Moskvi. A te tvoje kasete, pa ta tvoja povučenost. Nije to zdravo. Ajde da se mi dogovorimo kao ljudi. Šta vi u stvari hoćete? Pa dopališ nešto za dedinu ljubav. A to? To ljubite, deda. Važi, deda. Ali sutra posle koncerta. A ono što ste mi poslali uzmite kod sebe, ja moram da se odmorim. Sutra imam ceo dan probe pred koncert. A šta mi da radimo s njom? E, nek dođe, a makar se mučili, zbog... Ide. Samo ti popij blago meni, vidjet ćeš šta je Žikina žila. Misliš dinastija? Ja ću da zaračunam dva dana, jebiš i mater. More, zaračunaj tri, samo dobavimo posao. Aj, živjeli. Živjeli. Molim vas, vaš autogram. Izvinite, obožavateljke autogrami. Šta će da popiješ, blago bebi? Duplu limonadu. Izvolite. Duplu ljutu za mog unuka i za nas još kilo vina. Odmah, molim. Ah, večeras si me zadovoljio. Mozarta si svirao maestralno. Nije Mozart, nego Sarasate. A mene ćeš tek da zadovoljiš. Hoću da obećao sam. Jel poželji neka pesma za vas? Može, prijatelju. A da svira moj unuk. Nemam ništa protiv. Vi svirate violinu. Pomalo. Onda izvolite. Al dedi na uvce.
to ljubite, deda. Nemoj, Žiko, da plačeš, molim te. A gde se izgubi Miša? Dinastija.
Evo, evo, izvolite. Ovde imate slobodan mesto. Momci, dajte raspredite. Ajde, ajde, ajde. Rođena sam da ti budem žena. Jel te? Ko će ono da plati tamo? A ko će meni da plati? Gde su ona dvojica? Tu su ispod stola. Ispod stola? Vi ste pijeni, to su kerovi. Pazi da te ne ujedu. Ko je to? Neka iz bolje kuće. Zamislite, Miša se nije ni pozdravio. Nismo mi interesantni kad je tu Nataša. I šta je po želji, molim vas? Ja ću pivo. Pivo, može. Čekaj, mogli bismo svi nešto da prezalogajemo. Važi. Dajte neki vaš specijalitet. Salate da bude. Može, može. Onda dva piva, sok. Za vas, Detka Vuko. Za mene, Botku. Opa! To je znači sve. Sve, molim, hvala vam. Molim lepo. Šteta što Milan i Žika nisu sa nama. Što se mene tiče, bolje da nisu tu. A će da se iznenade kad nas vide. Pravo da ti kažem, i nas iznenadila. Zašto nam nisi lepo javila da te sačekamo kao ljudi? Pa sigurno bi bili i Žika i Milan sa nama. Pa Nataša je htela da iznenadi Mišu. Tetka Vuko, a što nije došao deduška? Ma pusti, Sergeja. Ostao je na Jalti da obere vinograd, kaže. A ću svojim druzijam iz Belgrada prinjesti vino od majevo vinograda. Što će njih baš obradovati. Ne mogu da shvatim da ljudi vode džukele po kafanama. I... Izvolite, za vas dve sok. Hvala. Za vas tašta limunada. A za vas... Oranžada. Ne. Vodka. Davaj, davaj. Milan više ne pije. Vodka to? Od sinoć. Nemoj i ti, Snajka, da si na kraj srca. Mislim da su ovog puta stvarno preterali. Hoćemo li zajedno na more, Vuko? Ja ne. Kad Sergej stigne, ja ću sa njim zajedno u Novi Sad. Baš sam se zaželela da ga vidim. Znate, a gde je naš prijatelj Žika? Stvarno, šta je s njim? Možda su ga uvatili šinteri, zbog onog sinoća. Nemoj mnogo da se praviš pametan, bolje okreni telefon. A znate li šta me Žika sinoć pita? Šta? Kaže, bogati Vuko, da ti nisi u drugom stanju. Pa onda kaže... Pa, kako je bilo prve bračne noći, pa gde ste bili na Medenom mesecu i sve tako neke gluposti, juj, juj. To samo na njega liče. Da. Našao sam ga. Gde? Eno ga kod nas u stanu. Kod nas? Pa šta će on tamo? Kaže, sluša prenos. Kakav prenos? Jugoslavije, SSSR. Od danas... Nema nikakve utakmice. Sepaj! Kigaj! Navali, nek puca u koske! Ne pušaj, ljubite, deda. Sad ili nikad? Miša, bojim se.
tako, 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 Milica. Vlako, tjepećeš mi bluzu. Tako, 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 joj, joj, joj. Tako, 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 samo tako, joj. Vlako, više, bojim se. Joj. Budi nešto. Tako. Više. Ja me voliš. Čekala ovaj trenutak. Ja. Miša. Polako, Miša, iscijepit ćeš mi bluzu. Miša, polako. Budi nežan. Miša, bojim se. Vidaj ga!